Čuli ste pre nekoliko minuta kako je hapšenje Slobodana Miloševića izgledalo iz ugla onih koji su se s njim opirali policiji. Kako se Zoran Đinđić odlučio na taj potez za koji je znao da će izazvati kontroverzu o kojima govorimo i 20 godina kasnije? To će nam ispričati Zoran Živković, tadašnji funkcioner Demokratske stranke i ministar unutrašnjih poslova Savezne Republike Jugoslavije. Dobro jutro, hvala vam što ste naš gost. Dobro jutro. Gospodine Živkoviću, nije vam bilo lako. Imali ste čak, reče gospodin Vučinić, i rovce u svojim redovima. Kaže da mu je neko iz DOS-a dostavljao informacije šta će se dešavati. Pa mislim da nije bilo potrebe za tim, pošto je bilo jasno šta će se desiti. Znači, nije to bila teška odluka. Milošević je bio optužen za nekoliko krivičnih dela pred domaćim tužilaštvom. Jedno formalno, to glavno u tom trenutku, je bila zloupotreba budžeta. I to je samo jedan deo. Inače bi jako brzo bio optužen i za ubistvo Slavka Ćeruvije, za ubistvo Ivana Stambolića, za masu drugih stvari u kojima su ljudi gubili živote bez bilo kakve potrebe. Tako da, ulaskom u politiku 90. godine, svako iz opozicije je znao da će da završi prvi deo svoje političke karijere tako što će da uhapsi Slobodana Milošević. Tako da, bajke o tome da je on uhapšen bez nekog razloga, da su bile zavere, da je bila tajna, to je potpuno besmisleno. Kada je tačno doneta odluka da Slobodan Milošević bude uhapšen? Neposredno posle formiranja vlade Srbije. Šta je presudilo? Nabrojali ste sve da je to bilo evidentno. Zato što postoje krivična dela i tužnoštvo je pokrenulo istragu. Ali znali ste da to neće proći glatko? Najblaže rečeno. Ma to je prošlo najnormalnije. Kad pogledamo na koje je on bio u funkciji, znači to je bivši predsednik države, živeo je u Vili Mir koja je imala svoje neko obezbeđenje, zidove i ta čuda. Tako da nije to hapšenje da se zakuca na vrata i da se stavi lisice. Pa zato kažem neće. Ali policija radi hapšenja raznih kriminalaca. Pa nije bilo lako uhapsiti ni ovog Nevolju, ni mnoge, da kažem, mnogo manje kriminalce nego što je to bio Milošević. Tako da... Jeste li znali šta sve ima u kući? Pričali smo sa gospodinom Vučinićem, arsenal oružja. Još jedan razlog da bude uhapšen, pošto to je bespravno držano oružje. Još jedan razlog da bude uhapšen. Ali ta ekipa ljudi koja misle da će da zaustavi pravosuđe Srbije u tom trenutku i tok istorije, je imala možda neku emotivni motiv. Ono, ajde, sad ćemo da branimo našeg Miloševića, ali generalno bez šansi da se suprotstavi policiji koja je tad intervenisala. Nije uhapšen prvog dana nakon formiranja vlade Zorana Đinđića, zato što mi nismo tad ni u tom trenutku kontrolisali vojsku. Vojska je bila pod ministrom koji je bio iz Crne Gore i Koštunicom koji je bio predsednik i onako. Koštunica mu je obećao da neće da bude uhapšen. Nije, pa šta je sve obećao Koštunica da ne ulazimo u to? Je li ga svesno lagao Koštunica ili nije? Apsolutno da, naravno. Dakle, Koštunica je svesno lagao? Apsolutno da, pa ima i ta bajka o tome da su mislili da neće biti izručen Hagu. Naravno da je znao Milošević da će biti izručen Hagu, zato što je saradnju sa Haškim tribunalom započeo on. 1997. godine je on isporučio dvojicu ljudi iz bezbednostnih struktura Srbije Hagu. Pa je po sporazumima koje je i taj Kumanovski, i tu se priznaje Hag. Ne eksplicitno, ali se tako tumači. Prema tome je bilo jasno da ako bude optužen, da će biti isporučen. I meni je žao što je isporučen. Žao mi je što mu nije suđeno ovde. Žao mi je što ovde nije odležao svojih 20, 30 ili 40 godina i to da mu učinimo da to leži u Požarevcu gde je odrastao. A tamo je Zabela, tamo je veliki zatvor. Prema tome, nikakva to emocija da je on nešto prevaren, da je on nešto bio dobar čovjek, pa eto smo mi bili zli momci koji smo hteli da ga mučimo, to je besmisleno. On bi u svakoj normalnoj državi, iole normalnoj državi, bio izveden pred sud odmah nakon promene vlasti. Gospodine Živkoviću, kažete da je to bilo jedno normalno, uobičajeno hapšenje. Kakva je bila uloga Milorada Ulemeka Legije u tom hapšenju? Zato što je tu jedan deo vojske, jedan deo garde imao neku svoju ideju. Nisu slušali ni Pavkovića, koji je tad bio onako ni levo, ni desno. Sve nešto bilo na pola. Predsednik je govorio jedna, vlada radila druga. Zato što su neki, zato što je on mislio, Milošević, i neki ljudi koji nisu znali šta se
dešava, koji nisu bili tako visoko u nomenklaturi, pa su više gledali bajku o Miloševiću, a ne ono što je realno. Mislili da on još uvek ima uticaj na jedan deo policije, jedan deo vojske, što je bilo tačno. Ali ti delovi su bili tačkica u odnosu na celu infrastrukturu. Tako da je Legija tu pozvan. Iskreno, ja nisam ni bio u Beogradu. Nije bilo potrebe, ja kao zamenik predsednika tada Demokratske stranke, znači drugi čovjek Demokratske stranke, imali smo glavni odbor negde van Beograda, Zoran se vratio, ja sam ostao tamo. Nije bilo nikakvog razloga da se pravi drama, da mi moramo sad svi da se skupimo pa da se držimo za ruke. Da... Ne, naprosto... Ali hapsite bivšeg predsednika koji je vladao 10 godina. Naravno, ali znate da to radite. A postoje li informacije da će biti okupljeno 100.000 ljudi koji će braniti Vilu Mir? To je bila dezinformacija. Naravno, kakvih 100.000 ljudi? Oni su to planirali, oni... kažu gospodin. Plan je naravno, postojao, oni su planirali i da pokradu izbore u septembru godinu dana pre toga, pa nisu uspeli. Pa su mislili da se 5. oktobra neće desiti ništa, pa se desilo to što se desilo. Prema tome, a otkud lažna vest da je uhapšen u momentu dok je on i dalje bio u Vili Mir? To pitajte svoje kolege iz medija. Oni su nije to bila vest. Ne, to je... kolega iz medija je to neko dao. Možda gospodin Beba Popović. Da, pa to oni, znači vaše kolege iz medija treba da znaju ko laže. Pa ne, vi nam pričate tu bajku, rekao ste bajka o hapšenju Miloševića, pa da vidimo šta sve ima u toj bajci. Ne, to nije bila ideja da se sad... To je neko je možda to rekao. Taj Beba Popović inače ima u ovoj seriji koji ide sad na RTS-u, ima preveliku ulogu. To da je on bio neko ko odlučuje, ko sedi na sastancima, ko sedi u kabinetu Đinđića i... Kako je Đinđić izgledao tih dana? To je potpuno besmislena stvar. Znači, on je bio PR vlade, vi znate šta to znači, to nisu ljudi koji donose... Pa to ne znači malo, znate. Medijski savjetnik znači pogotovo u ovim situacijama mnogo. Pa, nažalost, ne, zato što je hapšenje se radi tako što uhapsite ove kriminalce. Pa dobro, ali nije sad... Nema potrebe da imate medije... Kako se Đinđić ponašao? Koliko je bilo ljudi ispred, to idu razne bajke, tamo nije bilo 1000 ljudi. Ali su bili napaljeni, neki su imali motke, neki su imali oružje, neki su bili u uniformama. Pa je tu glavna stvar tog dana i te noći je bilo da ne pogine niko, da ne padne krv zbog toga što hapsimo kriminalca. Inače, da će on biti uhapšen, jasno ko dan. Kako se Đinđić ponašao? Kažem, to je bila odluka, znalo se 10 dana ranije, kad je sve to počelo. On se vratio, rekao sam, imali smo glavni odbor van Beograda, vratio se u Beograd čisto da bude tu ako treba se preseče nešto, ako treba se donese neka značajna odluka, je tu, on mora to da radi. Komunikacija na relaciji Đinđić-Koštunica, kako se odvijela? Pa kao i pre toga, kao i posle toga. Znači, praktično razgovor gluvih, odnosno razgovor čovjeka koji želi da nešto promeni, koji ima ideju, koji rizikuje i svoj život, što se, nažalost, na kraju i pokazalo tragičnim, to je Zoran Đinđić, je razgovarao sa čovjekom koji je bio, bila je dobra parola na njegov izbor, na nekog ko možda vas pogleda u oči, ali ne da nešto uradi ili da nešto kaže. Tako da je to bio odnos i masa stvari je ukočena u reformama, u tranziciji, pa i u tom delu koji se tiče borbe protiv kriminala zbog Koštunice. Recimo, on nije dao da smenimo i uhapsimo Radeta Markovića koji je bio šef DB-a. On ga je držao do maja, do januara 2001. godine, znači 5-6 meseci, bez bilo kakvog razloga. A on je za to vreme spaljivao dokumentaciju iz DB-a, sklanjao svoje ljude, krio ih, pravio uslove da se kao produži režim, što na sreću... Otkud ideja da se Čedomir Jovanović pošalje na pregovore? Kako ste to... Moram da priznam da ne znam. Ja nisam bio tog dana tu, nisam bio ni u zgradi. Dobro, što sam rekli, pretpostavljam ste pričali. Da je u nekom trenutku odlučeno da je neko iz Vile Mir tražio da neko dođe da razgovara, da neko ubedi Miloševića. Da li je to bio Ivković, bit će vam gost, da li je to bila Slavica Đukić-Dejanović, koja je bila najkompetentnija za stanje u kome je bio Milošević i njegova porodica po svojoj struci. Govorite o psihologiji sam. O psihijatriji. Dobro. Precizno. Dobro. Ili neko drugi, ne znam, ali generalno to je okej. To može da se uradi, da neko dođe ko će da pokuša da... Ne, mi pitamo samo kako je odlučeno... Zašto baš on? Pošto gospodin Vučinić je malo čas rekao da se prilično, narodski rečeno, nesnađeno ponašao u tim momentima. Da je plakao. Da je plakao. Ja nikako ne mogu da imam visoko mišljenje o čoveku o kome sada govorimo, tako da nemojte da pitate mene za to, ni onome što je tad rađeno, a posebno ono što je rađeno posle, ono što se radi danas, prema tome, nebitna stvar. Kao što je, ponavljam, nebitna uloga ili malo bitna uloga Popovića u svojoj toj stvari. Tu je oni koji su sproveli akciju,
To je policija, to je vojska koja se povukla, policija koja je završila svoj posao, Legija i njegovi ZSO su više bili strašila nego što su oni fizički nešto radili. A ako gledamo seriju na RTS-u, tu ćemo, to je, da kažem, dobro, to serija, pa nećemo, pričamo gledanje. O 20 godina tako, od hapšenja Slobodana Milošević. Se nije desilo. Vi ste nam odgovorili zašto ideja Čedomir Jovanović. Ne verujem da ne znate. Ne znam, ne, stvarno nije, ja nije, nije bilo interesantno. Pitaćemo Bane Tevkovića posle. Da, možda on zna. On samo zna, jedno pitanje, gospodine Živkoviću, za kraj. Kada se sve to završilo, da li ste uradili, ne znam kako to je izgledalo pre 20 godina precizno, istraživanje javnog mnjenja, kako je javnost Srbije reagovala na sve ovo što se tako što to je bila vest za dva dana. Znači, kako da li je bio neki protest posle toga? Da li je SPS napravio neku blokadu nečega? Da li su izašli poslanici iz parlamenta? Je se neko spalio kao Jan Palah, kao akt protiv toga? Ne, niko. Znači, to je, već su, svi su znali da je stvar završena 5. oktobra. I šta će se dešavati kasnije? Bilo je samo da li će se desiti novembra, januara ili te godine ili godine dana kasnije. Inače, to je apsolutno ništa. Imam istraživanje javnog mnjenja u drugoj situaciji, a to je Sablja, koja je bila borba protiv kriminala. Koja dobro, je to je druga tema. Koja je bila, da, samo kratko, koja je bila spremljena i da je Zoran ostao živ. Ali, nažalost, je počela zbog počela ubistva. Je zbog ubistva. I tada je 79% ljudi dalo podršku toj akciji. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Što ste došli. Hvala vam.